Ljudi moji, da li ste nekada, kako to da kažem, da li ste nekada naišli na osobu koja tako čeka leto, inače sada, mislim, već je odavno počelo leto, pre mjesec dana, mislim ne pre mjesec dana, ali pre par nedelja, pre 5 nedelja jedno, ili 3-4 nedelje, ne znam. Međutim, da li ste vi nekada upoznali osobu, pitanje je da li ste ove godine ili prošle ili pretprošle čak, da li ste nekada upoznali osobu koja toliko čeka leto, a kada počne leto, mislim pre nego što počne leto, ona čeka leto i odradi planove, znači toliko vremena izgubi na planove i onda kada dođe leto, ta osoba nema pojma šta da radi. I onda samo kao smara se i gleda u tablet ovako kao ja. Mislim, ja naravno da nisam smoren, imam svoje planove za leto, ali pitanje je da li ću sve te planove stići da ispunim. Ali svejedno, da li ste vi nekada naišli na takvu osobu koja bukvalno cijelo leto planira pre leta, a kada dođe leto, ona ništa ne radi, nego samo gleda društvene mreže i snima ovako kao i ja. Tako da pišite u komentarima ako ste nekada naišli na takvu osobu. Ja inače nikad nisam, osim na sebe. Mislim, ja imam svoje planove, ali kao što sam rekao, pitanje je da li ću da li će moji roditelji da ih ispune. Nije pitanje na meni, nego na mojim roditeljima. Nego, pišite samo u komentarima ako ste naišli na takvu osobu i mene zove Baka, vidimo se u sljedećem videu, pozdrav, ćao!